Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo napraviti ručak ili neki zaseban obrok iz rerne. Ja ću ga verovatno nazvati brz da ne može brži jer je stvarno i tako. Izuzetno je sočno, ukusno, jednostavno i onako spas u zadnji čas kad nemate vremena. Biće vam potrebno 3 cijela jaja, zatim ih malo začinite. Ja sam dodala vegete, jednu malu kašičicu slatke mlevene crvene paprike, malo bibera sa belim lukom i malo mešavine ove ljute paprike. Potrebno je da lepo sjedinite jaja, da se dobro izmešaju, a potom sam ovdje pripremila tepsiju. Na ovu količinu sastojaka koristila sam tepsiju 20 x 30 cm. Pretpostavljate šta sada radim, kvasim moju tepsiju, to uvek radim i znate iz mojih prethodnih videa. Dakle, ovo je voda, samo sam malo pokvasila kako bih mogla sada da prislonim papir za pečenje, tako da je ovo stvarno odličan ručak jer nećete isprljati ni sudove. Za ovo jelo ja ću iskoristiti 2 tikvice. Možete da upotrebite i plavi patliđan, bit će isto jednako ukusno. Očistite tikvice, dobro ih operite, a bilo bi poželjno da uzmete i da ih obrišete ovako sa ubrosom. Ja ću to uraditi pre nego što ih budemo iseckali, da bi sad taj višak vode jednostavno upio papir i dobro obrišite i vašu tasku. I sada ćemo tikvice da sečemo na neke kolutove. Ja posebno volim ovaj recept zato što možemo reći slobodno da je ovo stvarno i jedan malo zdraviji obrok i da vam uz ovo jelo neće trebati hleb, tako da ukoliko želite malo da očistite organizam i da malo napravite neku zdraviju varijantu obroka, mislim da će ovo biti stvarno super ručak. Ja nisam nikakav nutricionista i ne mogu vam reći sad da li je ovo kalorično ili nije, ali vi svakako prilagodite, mislim da je stvarno onako super. Iseckala sam na neke tanke kolutove, ne baš previše tanke, ali evo mislim da možete otprilike da vidite koja je debljina. Uzela sam ovako veliku dasku kako bih sad mogla lepo da ih svuda rasporedim, malo ću ih posoliti, a zatim ću opet uzeti ubrus kako bi uklonila višak tečnosti. Mislim da je ovaj postupak stvarno jako bitan zato što želim da napravimo fin ručak i da možete lepo da izvečete kasnije parče da nemate taj višak vode. Tako da obrišite ih lepo od vode, a zatim lepo poređajte jedan red ovih tikvica. Pa ovo mogu da kažem da je zapravo kao neka pizza od tikvica, pa mogu da se usudim da tako nazovem. Eto, vi mi pišite kako biste vi nazvali ovaj recept. Ja sam nešto slično pravila, ali ne ovako sa kolutovima i pretpostavljam ukoliko pronađem taj recept da ću vam ostaviti da imate i njega. Prvi red sam poređala, malo sam još posolila, solim kao što vidite slojevito tek toliko, a zatim sam posula sa vrlo malo ulja, koristila sam maslinovo jer sad pravimo neku malo zdraviju verziju. Zatim ređete i ostatak tikvica, u ovom drugom delu možete iskoristiti ove manje kolutove, onaj prvi red bi bilo poželjno da budu veći kako bi oni nosili čitav ovaj ručak. Opet ću i ovaj drugi red da vrlo malo posolim i da pospem sa vrlo malo maslinovog ulja, eto tek toliko da se lepo zapeče, dobro svuda jednako ravnomerno ću rasporediti. Uključila sam rernu da se jako dobro zagreje na 200 stepeni, pa sada nosimo prvo tikvice da se malo peku, a za to vrijeme u ova umućena jaja ja ću dodati 2 kašike sitnog sira, pošto sam ga imala kod kuće. Ukoliko nemate, možete iskoristiti recimo i 2 kašike kisele pavlake, bit će također jednako ukusno i sasvim u redu. Zatim sam se setila da mi je ostalo još nešto malo kiselog mlijeka, pa ću ja dodati ovdje 1 kašiku. Dakle, u ovu smesu sa jajima možete dodati pavlaku, kiselo mlijeko, grčki jogurt ili sitan sir. Šta imate kod kuće, a vi to dodajte, sve će biti ukusno. Otprilike vam je potrebna ova gustina, mada i malo ređe biće sasvim u redu.
Ja sam pekla tikvice 15 minuta na 200 stepeni. Ono što smo sada radili jeste da smo dopustili da tikvice malo puste vodu, da nam ne bi ručak bio suviše vodenas. Dakle, zato smo prvo pekli malo tikvice. Potom sada možete od gore da prelijete ovu smesu koja je stvarno jako fina, ovako već na izgled izgleda stvarno fantastično, posebno za sve vas koji ste ljubitelji tikvica, patliđana i ovako nekih sličnih obroka. Lijepo ovu smesu ravnomerno rasporedite. Preko tikvice i ove smese možete da ređete šta god vam padne na pamet, odnosno šta imate u frižideru. Ja sam trenutno imala pizza šunku, pa ćemo nju iskoristiti, i imala sam sir na listiće. Uvijek obično kupujem tako, pa mi uvijek i ostane. I eto idealne prilike da sada potrošimo ovaj materijal. Poređat ću jedan deo salame, znači može bilo koja vrsta salame. Čak ovaj oblik je, možda da kažem, malo bolje, jer vam je lakše da sada lijepo to poređate. Ali bilo koja vrsta salame doći će stvarno fantastično uz ovo jelo. Ja se izvinjavam na buci koja se povremeno dešava, ali u susednoj zgradi komšija renovira već nekoliko mjeseci stan i tako u nekim ratama. Ja kad god krenem da pričam video, on počne da buši, tako da izvinite, molim vas, ako čujete neku buku. Preko salame poređat ćemo ovaj sir i baš je sad super bilo što je u listićima, jer mi je stvarno bilo lako da samo poređam, ali možete i samo izrendati sir, također će biti ukusno. Preko ću da samo malo premažem moj omiljeni kečap, inače obožavam isključivo i samo ovaj paradajz sos, nijedan drugi kečap kod mene ne prolazi. Ovaj je stvarno najukusniji, ako ne koristite, jedna velika preporuka za njega. I premažite dobro preko ukoliko volite, ako ne, zapravo i ne morate. Još ću samo po svom ukusu da iskoristim vrlo malo sušenog origana da pospem preko, pošto je ovo stvarno jedna zdravija vrsta pice, pa baš mi se sad origano lepo slaže, i vraćamo u tu zagrenu rernu da nastavimo sa pečenjem. Narednih možda nekih 15 minuta vi svakako pratite, zavisi od rerne do rerne, zavisi od toga koliko vi želite da bude zapečeno. Važno je da se sve lepo ispeče i da se ovaj sir tako lepo rastopi, da dobijemo stvarno jedan jako ukusan obrok. Ja sam ovdje sada pokušala da snimim video, da uključim zvuk. I tako da mislim da zajedno sa mnom uživate i u preseku. Toliko lijepo miriše da imate osjećaj kao da ćete jesti neku najlepšu picu, a još kad pomislite da ona nije od onog testa, već da je zdrava verzija, pa onda i nemate grižu savest kada je jedete, pa šta da vam kažem, osim da vam svakako preporučujem da ovaj recept obavezno isprobate, jer mislim da se sigurno nećete pokajati. Posebno što je ovaj recept toliko jednostavan da stvarno brže ne može, a dobijete nešto ovako fino. Eto, zajedno ćemo da isprobamo ovo prvo parče. Sve je toliko sočno, mekano, ukusno, vrlo zasitno. Sastojke možete dodavati po želji. Uživajte, isprobajte, javite utiske, a ja vam ostavljam naredni recept. Sigurna sam da svi obožavate picu kao što obožavam i ja, ali vrlo dobro znamo da ona nije baš uvek tako zdrava jer ima u sebi jako puno testa i zato i svi nutricionisti kažu da treba da vodimo računa prilikom njenog konzumiranja. Ali da li ste ikada probali da napravite picu na zdrav način i da uživate u ukusu? Ako niste, ovo je idealan recept za vas. U pitanju je pizza od tikvica. Recept je vrlo lak i jednostavan. Šta nam je potrebno? Koristimo nekoliko ubrusa koje postavimo ovako na sto, zato što ćemo na njih ređati naše tikvice. Kako pripremamo tikvice? Tako što ih očistimo, operemo i onda ovako sa nožićem sečemo na tanke listiće. Zapravo, posle ovog recepta ja sam ukapirala da možda ne bi bilo loše čak da ti listići ne budu toliko tanki. Znači to je sad po vašem ukusu kako vi volite. Ja mislim da ću ja sljedećeg puta probati onako malo deblje listiće da sečem. To je sad naravno na vama. Ono što je jako važno jeste da ostavite ovako tikvice na ubrusu, da ih
malo posolite, onako kako volite i da ih onda dobro obrišete ubrusom i da ostavite nekih 10-15 minuta da se one dobro osuše, da puste svu vodu da ne bi pustile prilikom pečenja. Zatim pripremamo jednu tepsiju, stavljamo pek papir i zatim ređamo naše tikvice koje su se dobro prosušile. Ide ovako, jedan red tikvica. Ovaj prvi sloj bi trebao da bude najdeblji, jer treba da bude pizza čvrsta, da ima čvrstinu, da može da drži ostale sastojke na sebi. Zatim preko tikvica posipamo paradajz pelat ili evo ja sam imala nadev za picu. Znači šta imate u frižideru to iskoristite. Na nadev stavljamo salamu. Ja sam ovog prilike koristila pečenicu. Vi možete naravno i neku drugu, pizza, šunku, sasvim je sve jedno. Zatim ide red rendanog sira i tako dok ne potrošite sav materijal. Ono što je na kraju bitno jeste da ide na kraju red salame, šunke, šta već koristite i na kraju ide sir da bi se on rastopio, da bi pizza bila savršeno ukusna. Pizza se peče 30 minuta na 180 stepeni ili 20 minuta na 200 stepeni. Odgore možete poslati malo origana i mogu vam reći da je ova pizza izuzetno ukusna.